Ovo je nekad bila škola. Ovo je nekad bilo školsko dvorište. Wow. Ima li koga? Ima li koga? Rubau. E, zemljo bogata. Najbogatija. Teklik Marija Branković. Rubau. Gledajte ovo. Otišao Rubau. Vidite kako fine prostore. Zdrave. Sređivano. To neko može da uzme. Evo ovo. Kafanu da napravi. Bio nekad Rubau i otišao. Pre toga bila škola i ona nestala. Evo kako izgledaju stepenice u korovu. Jeste, tamo je bila še jedna zgrada. Evo je. Kakav prostor. Ovde lipa još nije procvetala. Sredokrište.